Do petka posle škole legoh umorna i kijam, a psiha, kakva je ovo klica. Ernest i Rebeka, mi smo drugovi i sa nama nema kraja zabavi. On je sa mnom uvek, za njega nema leda, nikad nisam bila bolje. Ernest i Rebeka. Ernest i Rebeka. Dok nas drugari ne rastave. Koral i Rebeka, slažemo se, bit ćete dobro, zar ne? Da, mama. Deda uskoro stiže tamo da vas čuva. Trenutno stoji u saobraćajnoj gužvi. Zaista moramo da idemo dušo ili ćemo propustiti avion. Ljubim. O, ispekla sam malo kolača, na stolu su. Zdravo! Zdravo. Volim deku, ali iskreno, mogla sam i sama da nas čuvam. Pa meni je stvarno drago što dolazi, vidi kakav sam mu poklon napravila. Šta bih rekla? Divno je. Pa, idem gore da završim postere za dobrotvornu akciju. Tada! I omot u Ernestovom stilu, 1/1. O, deka Grempi će biti zapanjen. U pomoć, napad toles papira. Ali Rebeko Kolačić ide u protiv napad. Jao! Sad ne izgledaš baš tako pametno. Baš je ukusno. Šta je to? Pa, to je čokolada, zar je nisi nikad probao? Ne, nikada. Ovo je tako dobro. Da li si dobro, Erneste? Izgleda da imam alergijsku reakciju na čokoladu. Kad ja imam alergiju, dobijem osip na sve strane, ja ne pravih vidi. Zdravo, Rebeka. Zdravo, Fredi. Došao sam da pomognem tvojoj sestri sa posterima. Čekam moju. Sigurna sam da si vrlo žedan. Imamo krolu u kuhinji, dođi. Šta se s tobom događa? Siđite ovamo. Vratite se. Ma dođite. Ne budite šašavi. Dobri momci, dobri momci. Ne. Evo, Fredi, sasvim sveža. Hej, nisam čak ni popio svoju krolu. Moja sestra kaže da je krola bez veze i da uništava planetu, a ti si hteo da je piješ. O, sram te bilo. Evo idemo. Ej, da li hoćete nešto da gricnete, drugari? Ne čokoladu! Da li znaš šta je Fredi hteo da pije malo pre, a? Ne slušaj, ona se samo šali. Nemam vremena za šalu. Evo, pomozi mi da spremim lepak za postere. Hej, drugari, vidite? Hoćete li da se igrate sa lepim balonom? Silazite ovamo! Ti spljošten si ko palačin. Deko, da li si dobro? A, dobro sam. Samo što me ovaj mač... Sam to upravo rekao!
Radite šta god hoćete, ne zanima me. Pomoć! Mamice! Fredi, šta ćeš ti tu? U tvojoj kući su mala zelena čudovišta. Mala zelena čudovišta? Ako je to tvoj izgovor da mi ne pomogneš sa lepkom, stvarno je bez veze. Upozoravam te, ako mi ne pomogneš, nikada neću progovoriti sa tobom. Korale, čekaj, stani. O, mili maleni. Erneste! Da? Da li je tebi mutno u glavi ili šta? Prvo si doveo dedu u opasnost, a sad još treniraš strogoću na drugarima. Kako ste medeni. Medeni? Ti se šališ? Ti drugari su prave nevolje. Pokušavam samo da izbegnem najgore, a oni su potpuno užasavajući. Smešno, stvarno preteruješ. Divni su, dođi, idemo da ih predstavimo deki. Ne, oni će mu samo smetati, to je sve što znaju. Znaš šta? Ti si ljubomoran. Ja? Ljubomoran na te mikrobe? Da, ljubomoran si, a to je super giga mega bez veze. Nisam ljubomoran! Idem da se prošetam. Drago mi je što vas upoznajem, dragi moji drugari. Ali gde je Ernest? Ne želi da dođe, ne voli drugare. Čak je pokušao i da ih se otarasi. O, znaš, kada si ti rođena, Korali je htjela da te baci u đubre. Ma daj, deko, nemoguće. Kad ti kažem, možda se tvoja sestra plašila da će roditelji manje da je vole kad si se ti pojavila. Možda se Ernest plaši iste stvari sa drugarima. Ali to je strašno. Ne može da veruje nešto tako tužno. Nikad neću voleti Ernesta ništa manje. Erneste, molim te, voli moj Ernest. Deko, moramo da idemo da ga nađemo. Kako može da misli da su ta odvratna mala čudovišta dobra? Zašto me nikad ne sluša? Da, bilo je super. Ko hoće još voćnog koktela? Ovo je propast. Hvala ti na pomoći, Fredi. Bilo je zabavnije nego zatvarati se u frižiteru, zar ne? Izvini se to ranije. Bio sam uveren da sam vidio mala zelena čudovišta. Mora da sam sanjao. O, tako si meni. Čudovište! Erneste! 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 Ne brini, doći će on kući, veruj mi. Ali šta ako mu se nešto desi? Ernest je veliki dečko. Siguran sam da je dobro. O, Erneste! Nastavit će se.